I gdje ste ljudi, dobrodošli u jedan klip u kome ću vam objasniti kako je nastao moj kanal i tako. Ok, ovo je znači moja prva epizoda. Ok, pa da krenemo. Ja sam Stefan Đurić. Rođen sam 2001. godine. Ok, živim u Republici Srpskoj, znači blizu Srbca, Kladari. Ok, a sada da vam znači malo lako pokažem šta ću snimati i to. Ok, izvinite radi ove vidljivosti, šta se radi. Moram držati tako render, komp mi je slab. Znači samo 1 GB rama, 128 MB grafičke, znači vrlo slabo. Čudim da uopšte može pokrenuti Minecraft, ali dobro. Ok, ovako, ja ću snimati znači kao što vidite Minecraft. Snimat ću još, znači, šta znam, Counter Strike 1.6, GTA San Andreas, GTA Snow, mislio sam čak da snimam i Underground GTA, ali mi je to nekako glupa i previše stara igrica, pa ćemo da vidimo. Ok, samo kad sam krenuti modu pa kad razbijem blokove malo šteka, ili ako na primjer ne znam, neke živine ima previše na jednom mjestu pa onda baš šteka, ali dobro, moći se igrati, znači igrat ćemo Minecraft preživljavanje, zatim neke mape kao Skyblock, Skyhouse, igrat ćemo na serveru, ali tamo malo kasnije, kada budemo odigrali već jedno 10, mislim, kada budemo već jedno 10 epizoda snimili Minecraft preživljavanja, pa ću krenuti na neke mape, znači servere i tako. Ok, snimat ću još možda Call of Duty Kids, Vica, snimat ću još znači razne takve stvari. Ok, ovo je znači moja prva epizoda, ovo je samo znači najava šta ću da snimam, pa ja se nadam da će vam se svidjeti. Ok, što se tiče Minecraft, ok, na bazi da se tamo znači slabo učitao, znači pošto mi je slab komp opet. Ok, znači igrat ću u, samo malo, da samo muziku smanjim. Ovako. Ok, malo sam je nisam puno. Dobro, uglavnom igrat ću znači u 1.7.2 verziji, pošto mi je komp slab pa ne može pokrenuti bolju verziju, ali dobro, vidjet ćemo nekako da igramo. Ok, da imamo šta bi znači još mogli da snimamo, pa ne znam, nisam znači baš ono siguran, ali snimat ćemo raznih igrica, ne sada baš ovako neke jake, kao GTA 4, GTA 5, Call of Duty 5, Call of Duty Black Office, tako neke znači malo ove slabije igrice koje su prilagodnije za moj komp, mada sada Minecraft već i nije, ali dobro, šta se radi. Ok, što se tiče na primjer nekih modova u Minecraftu, to nećemo, možda neke modove mognemo, ali na primjer Lucky Block, ne znam, ja sam probao, ali nije moglo. Znači vidjet ćemo nešto, sada ne znam baš tačno, neke mode ako mogne. I sada ja imam napravljenu neku mapu, znači koju sam ja još davno napravio. Znači u Minecraft će mi reći igram 2,5 godine, pa otprilike prije pola godine sam napravio tu mapu nakon sezoncije, pa ćemo možda i tu mapu da pređemo, koju sam napravio, mada je malo glupo, ali probat ćemo. Znači vidjet ćemo. Nešto tako, dobro, uglavnom, znači snimat ću tako to i ništa. Ok ljudi, to bi bilo sve što se tiče ovoga klipa, vidimo se, poz!